Da je jesen inspirativna svojim maskama su dokazali učenici nižih razreda Staropazovačke osnovne škole Boško Palkovljević Pinki. Ovogodišnje doba koje je najbogatije sa bojama i plodovima prirode bilo je tema maskembala u okviru ovogodišnje Dečije nedelje. Ja sam drvo koje se zove Lipa i došla sam na ovaj maskembal da predstavim drvo jedno i da vidim da li će da im se dopadne. Sve mi je lepo. Kakva je tvoja maska? Pa ja sam veštica. Ja sam kao vinova loza i onda to mi je tato smislio jedan jako zanimljiv kostim. Šta ste koristili za masku? Pa koristili smo ovaj džak crni i onda smo polepili se vinovu lozu to lišće. A bilo teško napraviti ovu masku? Nije, samo je trebalo naći balonu. Pipi duga čarapa. Ko je smislio? Mama. Pipi Duga Čarapa je u svojoj košari ponela jesenje plodove, a sve maske su bile zanimljive i jedinstvene na svoj način. Salom su prošetali suncokreti, žbunovi, ježevi, ptičice. Maskembal je prilika kada se mašti pušta na volju, a za decu i njihov razvoj to mnogo znači. Oni to vole, zaista vole i njihove ideje su neiscrpne i uživaju u tome i kada smo im rekli za maskembal, bili su oduševljeni. Onda su oni prokomentarisali, ja ću da budem ovo, ja ću da budem ono, naravno sve uz pomoć roditelja i to nam je vrlo bitno da imamo saradnju sa roditeljima. Roditelji su svakako učestvovali u svim ovim aktivnostima. U školi Pinki su u toku Dečije nedelje imali niz aktivnosti, od učenja o dečijim pravima preko sportskih igara, oslikavali su dečije dvorište, posetili biblioteku, poklonili knjige školskoj biblioteci, družili se učenici nižih i viših razreda, organizovali humanitarnu zbirku za decu bez roditeljskog staranja. Ostvarili su se kroz kompletan taj rad, ostvarili su pravo na igru, na zabavu, na druženje, tako da zadovoljni su i oni. Karneval je bio posljednji u nizu programa u okviru Dečije nedelje. Učenici su uživali u njemu i već razmišljaju o sljedećem sa zimskom ili prolećnom tematikom.